Učinamo starozavete proroke i danas smo u, danas je čas 11. i završit ćemo knjiga proroka Jone, ako biste mogli da okrenete tamo. Prošli put smo proučavali glave 1 i 2 i danas glave 3 i 4. U glavi 3 vidimo toga, dosta toga značajnoga. Mislim, sve je značajno što je u Bibliji, tako? E. Imamo, kako se kaže, zapis o pomirenju Boga i Jone. Glava 3 počinje tako i to vidimo, to pomirenje, kako se manifestovalo. Pa vidimo ovde da je reč Gospodnja
došla Joni ponovo, odnosno drugi put. Tako znamo i mi danas isto, da li smo u ispravnom odnosu sa Gospodom. Znamo da nam Bog priča njegovu reč, da nam otkriva tajne njegove koje su zastavljene na Bibliji. Ljudi misle ili teže da misle ako, ne znam, sve ide dobro u životu, ako su, ne znam, deca zdrava, ima se para, da ovo, da ono, mi smo u ispravnom odnosu sa Bogom. To je jako opasno da mislimo. Mi znamo da je Bog, Bog želi da blagoslovi, Bog je Bog milosti, Bog daje generalno milost i brine se o ljudima, posebno svojim ljudima. Ali samo to nije znak da smo mi u ispravnom odnosu sa Gospodom. Kako znamo da smo u ispravnom odnosu sa Gospodom? Da li čujemo njegovu reč? Da li čujemo njega kako govori i da nas on ispravlja u životu? Tako ja znam da li sam ispravan sa Gospodom. Hrišćanstvo nije čovjek, ono, kad čovjek radi sve ispravno. Hrišćanstvo je kada čovjek se pokaje na ono što radi pogrešno. E, to je hrišćanstvo. Ovo prvo je religija. Ovo drugo je odnos i kroz odnos sa Gospodom, ispravan stav, mi uviđamo naše greške i dolazi do pokajanja. Tako je bilo u slučaju Jone isto. Jone je uvideo gde je pogrešio, gde je bio nepokoran Gospodu, molio se Gospodu za izbavljenje, on je to učinio, kao i mi isto, tako? I onda reč Gospodnja mu je došla. Pomirenje Boga između Boga i čoveka. Nastaje uvek kad se mi pokajemo i ono je uvek na osnovu Hristove žrtve, nikako na osnovu naših dela. Za starozavetne vernike to je bilo na osnovu žrtava koje su uperivali u Hrista. U slučaju da se pitate pa kako su starozavetni vernici imali to pomirenje sa Bogom. Isti princip, na osnovu žrtava koje su uperivali u Hrista, mi danas pokajanje na osnovu Hristove žrtve koja je stavila tačku na sve žrtve. Jako bitno da uvidimo kad se izmirenje desi i kako se ono manifestuje. Izmirenje se desi onog momenta kad se mi pokajemo. Onog momenta kad uvidimo da smo mi u krivu, a ne Bog. Ko smo često upelili prst u Boga i mislili da je on u krivu, tako? X puta. Pokajanje i pomirenje se manifestuje, to je plod našeg pokajanja, i manifestuje se tako što Gospod daje reč i ponovo nas šalje u službu. Jona, isto ću ovdje naglasi, Jona nije morao ponovo da se nanovo rodi, nije morao ponovo da se spasi, tako i mi danas. Čovjek koji je nanovo rođen, on je nanovo rođen samo jednom. Ali taj princip izmirenja sa Bogom, to pokajanje, to bi trebalo se desiti svaki dan. Pita Petar Hrista, koliko puta dnevno? 7 puta? Isus mu kaže, ne, 7 puta. 70 puta 7. Mi nismo ni svesni koliko mi zgrešimo u toku dana. Puno puta. I treba da se izmirimo sa Bogom i koliko puta u toku dana mi ožalostimo Svetog Duha, ugušimo Svetog Duha, dosta često iz neznanja, dosta često nesvesno, jer smo ljudi, ali to pokajanje bi trebalo da se desi svaki dan, ne na spasenje, nego na ponovno uspostavljanje odnosa, da budemo ispravni i pravedni pred Bogom. Mi sa Bogom se nikada ne izmirujemo sa svojim delima, nego uvek na osnovu Hristove žrtve. A to izmirenje, odnosno taj plod pokajanja donosi, pokajanje donosi svoje plodove. Pravo pokajanje nosi svoje plodove. Plodovi su dvostruki. Prvi plodovi koji se javljaju, to su oni koje je Pavlo pisao u Galaćanima 5, 22, 23, a to su plodovi Svetog Duha. Mir, radost, ljubav, strpljenje itd. Čovjek koji se izmiri sa Bogom, on prvo osjeti šta? Mir, tako u srcu, tako i mi. Kad padnemo u greh, mi se ispravljamo, kao dete kad padne u blato. Samo Hristova krv može da nas izmiri sa Bogom i da nas operi i očisti.
E onda se osjećamo čistim, oprana nam je savest, imamo mir sa Bogom, jer mi tu Hristovu žrtvu ponovo prihvatamo sa verom. To je princip iz Rimljana 5, gde Pavle kaže, mi imamo mir sa Bogom kroz našeg Gospoda Isusa Hrista. E, to prvo izmirenje, kad smo se mi prvi put izmirili sa Bogom, se zove spasenje, a posle toga, taj proces pokajanja, ponovni, iznovni, do kraja života, se zove jednostavno posvećenje. Tako se mi posvećujemo Gospodu, kroz iznova pokajanje, iznova pomirenje, tako dalje, i tako dalje. Molim? Posvećenje. Heiligung. Znači, plodovi Svetog Duha su prvi plodovi koje vidimo, koji su u našem životu, isto tako i vidljivi plodovi. A to su kad čovjek čini Božju volju. Jona se izmirio sa Gospodom jer se pokajao pred Gospodom. Bog mu šalje ponovo reč, istu reč. Pazi, Bog će i tebi meni govori istu njegovu reč. Nema ničeg novo po sluncu. E, a sad je ta reč drugčija. Sad ta reč radi plodove u njegovom životu. I ona je nazad u službi za Gospoda. E, tako i čovjek danas isto. Čovjek koji je izmiren sa Bogom, on želi da ga sledi. On želi da služi Boga. E, služeći Boga bez izmirenja sa Bogom, to je šta? To je čista religija. Toga imaš koliko hoćeš. Prvo ti prihvati Hristovu žrtvu, da je Hrist Gospod i sa samo kroz njega ima izmirenje sa Bogom. I onda Bog će ti dati blagodati, milost i ti ćeš onda sa radošću da ga služiš i da ga slediš i sa mirom u srcu i činit ćeš jednostavno njegovu volju. To je to. U Mateju 3, u Luka 3 isto, vidimo kako Jovan Krstitelj je besneo na farizeje koji su tvrdili da su se pokajali, a plodova nigde nije bilo. I dalje su bili zli, jezik im je bio pun otrova, i dalje su im oči bile pohlepne, znaš, život im je ostao isti. I Jovan Krstitelj kaže, pokažite, kaže, vi zmijski porode, kaže, pokažite plodove vašeg pokajanja. Vidiš, pokajanje, kaže pismo, donosi plodove mira, pravednosti, kaže Biblija. Znaš, pokajanje kroz Hristovu, na osnovu Hristove žrtve, znači ja sam pravedan pred Bogom, imam mir i čist sam. I Sveti Duh svedoči o tome, kaže pismo, kaže Pavlu Rimljanima, Sveti Duh svedoči da smo mi Božja deca i da smo izmireni sa Bogom. To je pravednik. Pravednik nije čovek koji čini sve ispravno. Takvog nema. Pravednik je onaj koji iznova i iznova se izmiruje sa Bogom zbog promene uma, promene srca. To znači reč pokajanje, metanoja. U trećem stihu vidimo kako Jona je dobio Božju reč, ponovo, istu reč, on ustaje i odmah je krenuo za Ninevu. I to njegovo kretanje, odnosno njegova poslušnost, se sada dešava bez odlaganja, bez gunđanja, bez raspravljanja, bez ičega. I to je odlika čoveka koji je ispravan sa Bogom. Psalm 70 i neki, kaže psalmista, kaže, kako čuju Božju reč, tako i se pokore. Tako je bio Abraham, tako je bio Jošua, tako je odlika svih Božjih ljudi. Kako im Bog nešto kaže, on je odmah to uradi, bez odlaganja. Jona je znao sada da ako ponovo bude bio nepokoran Gospodu, on će postati još gori, pašće u još veći greh, i sve će mu biti teže da prati i da služi Gospoda. I naravno, srazmjerno time, Božja disciplina i disciplinska mera će postati još veća. E, tako je sa svakim koji odbija Boga i koji nastavlja svoj put. Sve što duže odlažemo da dođemo Bogu,
sve što duže odlažemo da poverujemo i da se pokajemo, sve je teže da se pokajemo. Samo razmišljamo o ljudima kojima smo svedočili ne jednom, ne pet puta, ne 5000 puta, a 500000 puta. Sve teže i teže će doći Gospodu. Sve teže. Zašto? Zato što srce se otvrdne. Čovjek koji odbije Boga, čovjek koji sretne Boga, on nikada nije isti. U pozitivnom smislu i u negativnom smislu. Setimo se onog mladog advokata, onog mladog gazde što je došao Isusu. I kada ga je odbio, pismo kaže, on je otišao od Hrista žalostan. Srce se stvrdnjava sve više i više, kako ljudi sve više i više odbiju Boga. Čovek koji ide svojim putem, koji ne ide Božim putem, koji odbija Boga, on je kao krivo drvo koje rasti. Ste li gledali nekada, na primjer, drvo koje rasti krivo? Dok je drvo mlado, može se ispravi. Čovek sve što je stariji i sve što više odbija Boga, sve je više nemoguće ga je ispraviti. Gledam, na primjer, drveća neka, to ima dosta u Dalmaciji na moru, na primjer, drva povijena, ne znam, i tako dalje, tako dalje. Stara drva, drveći, znaš, nemoguće to ispraviti više. Od stiha 4 imamo zapis o Jorinoj poruci. Kaže, stih 4 kaže, Jona je počeo da ide kroz grad, dan za danom, i počeo da propoveda. I onda vidimo kakva je njegova prva poruka bila. Njegova poruka nije bila razvodnjena, nije bila umanjena, nije bila skrivena, nije bila poruka tolerancije, nekog liberalizma, nije bila politički korektna uopšte, nego je za današnje norme i današnje standarde bila je jako, jako uvredljiva. On je propovedao Boži sud. Kratko i jasno, imate 40 dana, a onda ste doviđeni. To je bila Božja poruka za njih. Šta je on propovedao? On je proklamovao rat koji je Bog objavio tim ljudima. A to je upravo stanje u kome neverni ljudi u kome oni žive. Nespašeni ili neverni ljudi su u ratu sa Bogom. To je jednostavno tako. Ako nisi u ispravnom odnosu sa Bogom, ako odbijaš Hrista, ne možeš da budeš u ispravnom odnosu sa Bogom. Ti si u ratu sa Bogom. To je jednostavno tako. Hej, pa znaš, to nije politički korektno, to je uvredljivo. Jeste uvredljivo. Da, to, ali pismo je tako. Pismo je tako. Efežanima 2.3 kaže Pavle, mi smo deca gneva. U psalm 7.11, ponovit ću prvi stih, Efežanima 2.3 kaže Pavle, mi smo deca gneva. Po prirodi. Mi se tako rodimo, dođemo na ovaj svet, svi mi. Zato pismo kaže, nema ni jednog pravednog, niti jednog. Psalm 7.11 kaže pismo da je Bog ljud na zle ljude svaki dan. Svaki dan Božji gnev je usmeren prema ljudima koji su neverni, koji bi Boga. Mi propovedamo i propagiramo Boga sve milosti, Boga sve ljubavi, jeste. Bog je toliko voleo svet, Bog je toliko strpljiv, Bog je toliko milostiv, jeste. Međutim, kad je ovakvo stanje ljudi, kao što je Jona zatekao u Ninevi, setite se ko su bili Asirijanci, paganski, neznabožački narod, brutalan narod, nemoralnost, razumeš, ja kad pogledam danas svet, ne, razlikuje se nešto puno od ovakvih naroda koji su opisani bili. Brutalnost, nevera, ništa nije vredno, ništa nije sveto što kažeš. E sad, kad je takvo stanje ljudi, onda je Jona propovedao Boga pravdi, Boga koji je u ratu sa njima. To je njegova bila
To je bila poruka Ione. I on je propovedao Božji sud i Božji gnev, propovedao je Božju pravdu i ljudi su ukapirali poentu. Ljudi su shvatili poentu, prihvatili su poruku i znali su treba se pokaju da poveruju u Boga u stihu 5. Stih 5 je, ajde da kažemo, jedno od najvećih čuda koje se desilo u Starom Zavetu. Verovali vi to ili ne? Stih 5 kaže, e, onda su ljudi Nineve, zapamtite ovu reč, onda, zašto onda? Pa Rimljanima 10 kaže, Pavle, kako neko da propoveda, da poveruje ako mu se ne propoveda, kako neko da propoveda ako nije poslat? E, u ovom Joninoj, ovom scenariju ovde vidimo o Rimljanima 10. Onda su ljudi poverovali i kaže, kaže, od najvećeg do najmanjeg tamo. I on je propovedao Božji sud, Božji gnev. I pojento šta hoće ovde da kažem. Bez obzira koliko toga mi da kažemo, kad se svedočimo ljudima, kad propovedamo, ljudi koji imaju otvoreno srce, oni će da ukopiraju pojentu. Znaš. Koliko puta smo svedočili ljudima i ljudi nas odbiju. I mi sebe osuđujemo, kažemo, jo, što nisam rekao, pa što nisam rekao, ono, pa što nisam rekao ovaj stih, pa što nisam rekao ovaj stih, tako. Naše zlo srce nas osuđuje što možda nismo rekli ovo ili ono. Poenta je, ne radi se o tebi i meni. Radi se o čistom evanđelju. Ako propovedaš čisto evanđelje, ljudi sa poniznim srcem, ukopirat će poruku. Razumeš? Pokajaće se. I ono ovde, šta je on mogu da propoveda za 3 dana? Dan za dan, dok i obišu ceo grad. Božji sud, to mu je Bog rekao, to propovedaj. Joj je to činio, ali su ljudi ukapirali poentu, prihvatili su poruku. Trudi se da propovedaš čisto evanđelje, kao što kaže Pavlo u Galaćanima 1, a čisto evanđelje je poruka spasenja, izmirenja sa Bogom na osnovu Hristove žrtve i našeg pokajanja, to je čisto evanđelje, drugog evanđelja nema. Trudi se da propovedaš čisto evanđelje, a Bog će da uradi ostalo i ljudi koji su otvorenog srca prihvatit će ili neće. Eto. Isto tako, ovde vidimo taj princip koji se prožima, proteže kroz celo pismo, a to je da je Bog uvek koristio ljude da govori ljudima, to je uvek bilo tako. Retki su slučajevi kada je Bog koristio nadprirodno slučajeve ili anđele da govori ljudima, to su jako, jako retki slučajevi, tako i danas isto. Bog može da se objavi nadprirodno nekim ljudima, nekoj naciji, grupi, može da pošalje anđela, može, jeste, apsolutno, ali Bog će uvek da koristi ljude, da šalje ljude ljudima. Njegove ljude, njegove sluge da šalje ljudima koji treba da čuju. I stih 5 kaže pismo da ljudi su poverovali. I to nije bilo samo neka šačica ljudi, nekolicina, par ljudi, ono, jedan ovde, ne znam, par odavde, nego vidimo ovde probuđenje na nacionalnom nivou. Pozivite, ceo grad se pokaje i poveruje u jednog Boga. Sjetite se što smo pričali prošle nedelje, Asirijanci, to ima u njihovim spisima, da su oni od propovedanja Jona, od ne znam, više božačkog naroda, su postali monoteistički narod. Počeli su da veruju u jednog Boga. Prva stvar što čovjek mora da vidi, a to je da postoji samo jedan Bog. Nema više bogova. Nema ni 500, nema ni 2, ima samo 1. Šta je rekao Gospod Izraelcima? Slušaj Izraele, o Izraele, Bog je šta? Bog je jedan. Bog je jedan. Kakav je to Bog? To je Bog Isus Hrist koji se objavio po noći otkrovenja Boga i njegove slave i upravo Isusu Hristu. Koji je rekao da je put, istina i život i da niko ne dolazi Otcu nego kroz njega.
Ljudi su poverovali i ne samo nekolicina, nego ceo grad, cela nacija, od najvećih, kaže, do najmanjih, odnosno najuticajnijih, bogatijih, obrazovanijih, pa sve ono dole društvenom lestvicom do onih, da kažemo, najsiromašnijih prosjaka, ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Zamislite vi tu scenu. Pazi, ja živim da se to tako nešto desi u mom narodu. E. Zamislite, na primjer, trgovci, bogataši, ono, sa kamilama, ne znam, roba na kamilama, zlatne, što bi mi danas rekli, zlatne čuke, kajle, u današnjem žargonu, znaš. Vojna lica, znači, visoki, pozicionirani ljudi u tom društvu. Kao, na primjer, sirijski kapetan Naman, sjedite se. On je bio kralj, pa on, drugi čovjek u državi. Naprimjer, službenici, vlasnici zemlje, zanatlije, učitelji, prinčevi, koliko je prinčeva bilo, kraljevska familija, koliko je samo on imao, na primjer, rođaka koji su bili deo te kraljevske familije, razumeš, koji su šetali, ne znam, u markiranim modelima, nošeni od robova, ne znam, svi su se pokajali, ej, znači, od velikog, najvećeg, do najmanjeg, svi su se obratili Jesu, jer je to ubeđenje o Božjem sudu bilo tako jako i tako veliko, da je bilo veće nego njihova ljubav prema grehu. Imajte na umu da su svi ti ljudi živjeli u grehu, ovakvom ili onakvom, živjeli su tami. Ovo je volo nemoralnost, ovo je volo zlato, ovo je volo utjecaj u društvu, ovo je volo ovo. Koji danas isto? Čovjek voli tamu, znaš, na ovaj način, na ovaj način, svejedno. I ovaj čovjek čija je ljubav prema tami veća nego ubeđenje o Božjem sudu, taj nikad neće se spasiti, taj nikad neće se pokajati. Ubeđenje o Božjem sudu mora da bude veće i jače nego ljudska ljubav, prisnost, zavisnost u grehu. Samo tako može se obratiti. Samo tako, nikako drugačije. Drugim rečima, čovjek koji vidi i uvidi kuda mu život ide bez Boga i gdje će on da završi. I gdje će on da završi. To mora da bude veće i snažnije nego ta vezanost prema grehu. Vezanost prema tami. U Jovanu 3.19 Isus kaže, ljudi vole tamu, svetlost je došla na ovaj svet. Nije problem da svetlosti nema, svetlost je došla na ovaj svet. A kaže Isus, ljudi su voleli tamu. Znaš koliko ljudi nikada neće biti spašeno, jer znaju, vrlo dobro znaju, da greh i Bog ne idu zajedno. Ne idu zajedno. Nije problem da ljudi ne mogu da poveruju. Ljudi neće, ljudi ne žele. Jer znaju da greh i tama, odnosno Bog i svetlost, ne idu zajedno. Ne idu zajedno. Moj poziv svima, preko interneta i večeras ovdje, uzdaj se u Gospoda, jer Bog će ti dati nešto mnogo lepše, mnogo bolje, nego ta tama u kojoj uživaš. Bolji život. Veruj to. I vidimo kao rezultat tog njihovog dubokog ubeđenja u Božjem sudu. U Božjem sudu nad njihovim životima. Obukli su kostret, seli su pepeo, a to znači da su skinuli ugodnu odeću. Opet se vraćamo na bogate trgovce, na visoke službenike, na prinčeve, na članove kraljevske porodice koji su, razumeš, šetale u svili, u lepim markiranim modelama. Od tog ubeđenja, čovječ, oni to skidaju, navlače taj kostret kao znak pokajanja, sednu u pepeo. I šta su radili? Zamenili su sa komfor što su imali za bedu, siromaštvo. Zamenili su radost koju su imali zbog greha i ovog sveta, zamenili su za tugu. Smeh koji su imali jer im je, ne znam, greh ih je zabavljao, zamenili su za plač, samo da im se duša spasi. Samo da im se duša spasi. E vidiš, to treba da se desi
u svačijem životu. Koliki je Božji sud strašan? Kad bismo imali samo malo otkrovenja, malo sliku o tome, sve bismo dali. Pazi, to je slika. Ne moraš sve da daješ, pazi, ali to je slika toga. Daću sve, samo da mi se duša spasi od večnog pakla, od ognjenog jezera, što kaže pismo, od Božjeg suda, samo da mi se duša spasi, samo da mi spaši, samo da mi ispravna sa tim svetim, ogromnim, veličanstvenim Bogom, stvoriteljem svega. To je ono, koje slika ovde. Šta bi bilo? Ajde, to ću kažemo kasnije, ajde da stimo malo o ljudima. Pominje se ovdje kralj Nineve. Kralj Nineve se pominje u stihu 6, kaže da je ta reč stigla do kralja Nineve. Stigla do vrha. I nije trebala puno da stigne. Nisu prolazili mjeseci ili godine. Brzo je stigla. Bez Google-a, bez YouTube-a, bez Facebooka i društvenih mreža. Reč je stigla do kralja ekspresno i odvidimo kako i kralj isto čini to. Zamenjuje odeću, seda u pepeo, napušta, kaže pismo, silazi sa svog prestola. Znaš, napušta svoj prestol samo da bi došao Bogu, da bi se izmirio, samo da bi se pokajao. Samo da bi Bog prihvatio to njegovo pokajanje. E vidiš, tako i danas sa ljudima isto. Ako misliš da dođeš Bogu, ti moraš da napustiš svoj presto. Moraš da napustiš svoj presto gde ti vladaš svojim životom. I da pustiš Hrista da on vlada i da te vodi. E, to je. A to je najteža stvar u životu ljudi. Ljudi bi sve dali. Šta hoće da dam? Ću napravim slavu 7 dana. Da pozovem ljude. Nema problema. Ću palim sveće. Radim ovo, radim ono. Ići ću na nogama uz Međugorje. Ne znam da slavim Gospu. Sve ću da radim. Svoju volju ne dam. E, Bog kaže, da siđeš lepo sa tvojeg prestola, tvojeg života, i da mene pustiš da ja budem kralj u tvojom životu, onda će se spasiš. Onda ćeš da iskusiš ko sam ja, i tako dalje, i tako dalje. Čitamo dalje kako je kralj objavio sveukupan post u celoj naciji. I to nije bio predlog. Nije bilo demokratsko odlučivanje, znaš. Demokratsko odlučivanje, ko je za, ko je protiv. Dođe kralj i kaže, post svima. Ljudi, životinje, kaže, nemoj niko ništa da je okusio, da je pio, i tako dalje, i tako dalje. I ovde vidimo sliku ispravnog posta. Šta je ispravan post? Biblija uči o postu, hrišćani poste, treba da poste. Ispravan post je kao rezultat ubeđenja, a ne ja postim da bi ugodio Bogu. To su dela. A mi sa našim delima ne možemo da potkupimo Boga. Bogu naša dela ne trebaju. Ali Bog želi naša srca. Kaže prorok, pocepajte, kaže, vaša srca. Bog želi od ubeđenja da nam se naša srca raspolove. Koliko nas je Bog ubedio o Hristovom svršenom delu na krstu, o njegovom sudu, o njegovoj milosti, o svemu. I kao rezultat toga, post, nema problema. Nema problema. Ljudi poste danas, ljudi isto tako poste danas, našim kulturama i svetom, ali šta ljudi ne rade, to ne poste od greha, znaš. Ljudi će da imaju neku formu posta, jedem, ne znam, ne masno, ne ovo, ne ovo, pa baš šta ti je da, ali neće da poste od greha. Prvo postiti od greha, to Bog želi, pa posle iskaži to postom od hrane i šta ti ja znam. Okreni se od greha, okreni se Bogu, pa će i tvoj post da bude prihvaćen od Boga. To je jedini pravi ispravan post. Njihov post je bio prihvaćen jer su počeli da žive u tom strahu Gospodnjem. I to vidimo izjavu kralja ovde u stihu 9. Kralj, asirijski kralj, nadobudan,
ono, oho, koji je sve gledao sa visine, razumeš, koji je, ne znam, ko zna koliko ljudi uskratio života, svega, sad je manji od miša, pred Bogom, nije pred Bogom. I kaže, ko zna, kaže, ko zna, što ti bude, ko zna, možda Bog se okrene i pokaje, promeni svoje mišljenje i povuče njegov gnev sa nas. Wow, oh, wow, izjavu jednog neznabožačkog kraja, koji je verovao u Božju milost, kaže, možda, ko zna. Šta bi se desilo sa Sodomom i Gomorom da su oni postupili kao Asirijanci ovde? Znaš što bi se desilo? Ti gradovi bi bili i dan danas čitali. Ljudi bi bili spašeni. Šta bi se desilo sa svetom u Noevo vreme da su oni odreagovali kao Asirijanci ovde? Garantujemo, Bog bi promenio odluku o svom sudu i ne bi kaznio svet sa velikim potopom. Znate zašto? Kako to znam? Zato što Bog ne uživa u izlivanju svog gneva. Bog uživa kad spašava. Bog uživa kad ljudi se pokaju, ponize pred njim, prihvate njegovu milost. I kaže u Ezekijelu 33, 11. stih, kaže da se zao čovjek, kaže, okrene meni, a da se okrene od svog greha. Ne kaže, ja u tome uživam. Bogu nije bilo milo da izlije veliki potop na ondašnji svet. Mora to da uradi. Njegova pravda je to nalagala. Da su se ljudi pokajali, sve bi bilo drugačije. Isti je princip danas u tvom životu. Pokaj se i traži Boga, kaže prorok Izaija, dok još on ima vremena, dok još on može da bude nađen. Budi uveren da će Bog da povuče svoj sud pravednosti koji ima na tvojem životu. Budi ubeđen u to. I to je isto obećanje pisma. Kao što je obećanje da Božji sud dolazi. I zato mi imamo uverenje, imamo ubeđenje. Na osnovu Hrista imamo milost, imamo svu blagodat, imamo zaštitu. Odbijemo li Hrista? Pravda, sigurna je 100%. U stihu 10 vidimo ovde kako je Bog video njihova dela. Naravno, nije video samo post njihov, nije video promenjene živote, video je on njihova srca, kao što vidi danas naše srca. Boga ne možemo da lažemo, da mažemo, nemoguće. Sam post ne menja život, sama ta odeća i sedenje u pepelu neće nikog da promeni. Šta menja život, a to je Božja reč. To ubeđenje koje dolazi kroz Božju reč. I Bog je promenio svoju nameru da kazni Ninevu, da kazni taj narod. I to je princip, odnosno isto i dan danas. Nineva ovde, kao glavni grad neznabožačkog sveta, je slika svog, celog neznabožačkog sveta. Kao što je Nineva bio centar neznabožstva, paganizma, buntovništva prema Bogu u ono vreme, tako je slika svog neznabožačkog sveta. I ona je slika Božjeg vlasnika, danas hrišćana, pastora ili bilo kako, i koji donosi poruku Božeg spasenja, a njihovo obraćenje je slika obraćenja, odnosno pokajanja, odnosno duhovnog probuđenja svih ljudi. Ajde pogledamo četvrtu glavu. Četvrta glava bavi se reakcijom Jone, koja nije bila na zavidnom nivou uopšte. Svaki zdrav vernik, hrišćanin, bi se radao u ovakvoj situaciji. I ona se nije radao. Kaže, stih 4, kaže, ali Jona je mnogo bio uznemiren time. Mnogo mu je bilo žao što se sve to desilo.
I tu vidimo kako Jona nije imao najispravnije stavove, ni prema tim ljudima, ni prema Bogu. A Jonin problem koji on ima u srcu, a to je problem sa samopravednošću. Je tako na taj način reaguju samopravednici. To vidimo u Luka 16, tako. U Luka 16 vidimo dva čovjeka idu u hram, tako. Jedan je carinik, drugi je farizej. Ovaj gleda ovoga sa poniženjem. To je odlika samopravednosti. Tipa, šta ti dolaziš Bogu, ko si ti, ko si ovo, ja imam, naš, ja sam zaslužio, znaš. I ona je nešto tako u tom smislu. Znaš. I ona je propovedao Boži sud i mislio je, pa, gotovi ste. Garant, gotovi ste. Međutim, ljudi se pokaju i Bog promeni svoju odluku. I ona se rastuži, naljuti se ponovo na Boga i vidimo da ima problem u srcu, ima problem sa Bogom. Svi samopravednici imaju problem sa Bogom. Samopravednost je rak rana koju čovjek nosi u srcu prema Bogu. I isto tako i ona ovdje, kako je odreagovao, je slika svih pisaca i farizeja u Hristovo vreme, koji su se bunili jer je Hrist, sam Hrist, išao carinicima i grešnicima. I u Matiju 20 on ih pita, zašto ti je oko zlo? Drugim rečima, zašto si zavidan jer sam ja dobar? Ko je Hrista najviše osuđivao? Što je davao milost i ljubav ljudima? Su bili farizeji, bili su, razumeš? I ona je ovdje slika tog jevrejskog društvenog krema, ako bismo mogli da kažemo, farizeja, saduceja, ne znam, pisara, religijuznih vođa, samopravednih ljudi. I u stihu 2, četvrta glava, pismo kaže ovdje i molio se Gospodu. E sad, u drugoj glavi vidimo gdje ona se isto tako moli u Gospodu. U četvrtoj glavi, drugi stih, i ona se moli Gospodu opet. I misliš, pa dobro je da se čovjek moli, odlično. Jeste, samo što je ova molitva sad totalno drugčija nego ona u drugoj glavi. Ova molitva ovdje je više davanje lekcija Bogu i savjetovanje Boga, šta bi on trebao da radi, a ne molitva za pokajanje, ne znam, da otkrije njegovu volju, da on primi blagodat, je zašto? Pa, samopravedan čovjek, njemu ne treba Božja blagodat. Ne treba Božja milost. Samopravedan čovjek je ovdje da drži lekcije i drži pridike i predavanja Bogu. Tako. Koliko puta smo se ti i ja molili na takav način? Kao da smo mi ti koji treba drži predavanje Bogu. Do ove ili one meri. Što ću s time kažem? Samopravednost je u srcu svakog čovjeka. Jako, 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 jako je... ponekad je teško primetna. Jako je ponekad teško primetna. I Bog mu odgovara ovako. Mislim, ovdje Jona sebe uzdiže, ja sam ovo, ja sam ono, ne znam, razumeš, sve ja, ono. Prvo lice jedine, ono, ja ovo, ja ono, ne znam, i tako dalje, Bog slušao, u stihu 3, o, Gospode, uzmi moje život od mene, bolje mi ne umre nego da živim. U stihu 4, Bog ga pita, je li imaš pravo što se ljutiš? Jesi upravo to što se ljutiš? Jakobljeva poslanica 1.20, malo ću požurim jer vreme nam ističe. Jakob 1.20 kaže da bes čoveka ili ljutina čoveka ne stvara pravednost pred Bogom. I ona je sad ljut na Boga. A to je jako, jako opasno mesto za svakog od nas. Čovek koji je ljut prema ljut na Boga, ta ljutina, taj bes, lako može da preraste u gorčinu. A Jevrejima kaže, pazite, korijen gorčine ne izađe u srcu. Vrlo lako se čovjek bude ogorčen na Boga, i ono mu se srce stegne i, pazite, niko nije imao toga. Niko.
I u svojoj ljutnini Jona ponovo odlazi, znaš, kao u prvoj glavi. Ode čovjek svojim putem, radi što hoće i to opet odlazi na pogrešno mjesto. I vidjet ćemo kasnije zašto, sad za koje minute. Čovjek koji se ljuti na Boga i donosi odluke za svoj život, to će ga uvijek odvesti na pogrešno mjesto. Garantovano. Uvijek će ga odvesti na pogrešno mjesto. Kao i telesni Lot. Lot je birao mjesto za sebe i odabrao je Sodomu i Gomoru. Odabrao je lošu stvar. Pazi, ti i ja ne znamo da izaberamo šta je najbolje za nas. Jer je toliko, naše srce je pokvareno, toliko je puno prljavih i loših motiva, toliko je puno loših stvari. Bolje da prepustimo Boga, da nas On vodi i da On bira za nas. I ovdje Jona odlazi, kaže pismo, istočno od grada i pravi sebi neku svoju sigurnost. Kaže pismo, ovdje pravi neki šator, razumeš, van grada, odnosno van dometa Božjeg suda. Tipična reakcija telesnog čovjeka. Ljuti se na Boga, odlazi, ide svojim putem, misli, sad ću ja da izbjegnem Božji sud koji je na celom gradu i napravit ću sebi neku moju malu sigurnost, razumeš, neki moj mali svet sa kineskim zidom okolo, gdje ću da budem svoj na svome. I onda, od stiha 6, vidimo Božju reakciju, koja je totalno drugčija od Jonine reakcije prema njemu. Šta bi bilo da je Bog odreagovao kao i on? Šta bi bilo da se Bog naljutio na njega? O, problem. Problem. Da Bog reaguje kao ti i ja, kako bismo mi reagovali, ili bismo mi reagovali jedni drugim ili prema Bogu, nas odavno ne bi bilo. Ne bi nas odavno bilo. Plači Jeremija 3.22, divan stih, izuzetno važan stih za sve nas, kaže Jeremija, zbog tvoje milosti mi nismo uništeni. Samo zbog tvoje milosti. E vidiš, to je ubeđenje pravednog čovjeka. A Jonina reakcija, vidimo, odliku samo pravednog čovjeka. Ovdje Bog ne reaguje impulsivno, znaš, kao što bismo, ne znam, mi možda i oni došli, ne znam, dali mu par iza uveta, razumeš? Tako, svi smo mi ljudi, da kažemo isti. Bog daje ovdje jednu biljku koja je nadprirodno porasla preko noći. Sa velikim listovima, u stvari da mu pokaže koliko je ta njegova sigurnost, te mali šato što je on napravio, koliko u stvari to nesigurno. Svet koji ti i ja pokušavamo da gradimo bez Boga, on je jako mali, jako je nesiguran, jako je slab i ništa. Najveća sigurnost je u Božjem planu, u Božjoj volji. To je najveća sigurnost. I ta mala stvar, pazi, ta biljka, šta je biljka, to nije ni bilo ni drvo, to je neka biljka koja je izašla iz zemlje preko noći, porasla, to je bila za Boga mala stvar, a puno je značila i oni. Božja stvar, najmanja Božja stvar, meni i tebi mnogo znači. Mnogo nam znači. Dolazi sljedeći dan, kaže pismo, pismo 8, u stihu 8, sunce, novi dan je svanuo i Bog je dozvolio istočni vetar, i tu vidimo kako se Jona prešao, što je otišao u istočno od grada. Šta je istočno od grada? Pa pustinja, tako. I ona odlazi u pustinju, odlazi ne na dobro mjesto. I Bog šalje istočni vetar, znači sa istoka. Znači onaj najvrući, najgori mogući vetar sa istoka, da zoveš, šalje. I onda, jako sunce i onaj crv koji je pojeo tu biljku. Kako je Bog stvorio tu biljku da štiti Jonu i on je uživao u tome, tako je to nestalo preko noći. I to je isto poruka tebi i meni isto. Bog nam sve daje.
Ali isto tako, Bog ima pravo i da uzme ono što nam daje. A to mi ljudi često zaboravimo. Znaš, mi mislimo, Bog da mi je dao zdravlje, službu, crkvu, ne znam, posao, blagodati koju uživamo u životu, sve je to okej. Okay. Problem je što mi to mislimo, pa to je sad moje, znaš, i to će uvijek tako biti. E pa ne mora tako da bude. Ne mora tako da bude. Ne mora mi da budemo uvijek dobrog zdravlja. Da ne znam, da živimo 90 godina, razumeš, da imamo sreću i radost uvijek i tako dalje i tako dalje. Ne mora to da bude. Jer Bog, kad nešto daje, on daje jer je milostiv, daje nam da nas voli, ali isto tako, Bog ima pravo da šta? Da nam to traži nasad. Da nam to traži nasad. E. I upravo to se desilo kod Jone. I tu vidimo Jona, opet se naljutio na Boga. Opet je, ne znam, kaže, molio je Boga sa svim svojim bićem da umre, bolje da umre nego da živim i tako dalje i tako dalje. I ona ovdje kuka, eto, samo kuka. Svi se nekad ljudi kao takve, samo kukaju, tako. Kad nešto nije po volji, najmanje, samo kuknjava negativnost, tako. I onda mu Bog daje lekciju od stiha 9. Pita ga ponovo, jel imaš razlog da budeš ljut zbog biljke? I on kaže, imam razlog da budem ljut, imam doma razlog da sam ljut, imam. On kod detka, znači kad daš mu igračku i kaže, e, igračku sad stavi na mesto, sad će ručak, ne znam, sad će spavanje, doma će zadat na naš. I dete ono, e, tako je ono ovdje. I kaže Bog ovako, kaže, imaš milost na biljku za koju nisi radio, koju nisi ni podigao, nisi ti uzrok što je ona izrasla. Kaže, sad ja neću, imam milost na Ninevu, veliki grad, u kojih ima više nego 120.000 ljudi koji ne znaju razliku između desne i leve ruke, kao i mnogo životinja. A veruje se da ovo govori o deci. Znači, Ninevu je bio ogroman i veliki grad. I ovaj izraz, osoba koji ne zna razliku među desne i leve ruke, veruje se da su to deca, mala deca. I da ih je bilo 120.000. Otprilike, tu dobijamo cifru otprilike koliko ljudi živjelo u Ninevi u to vreme. Pa da kažemo sigurno nekih 180.000, možda 200.000. Prilično veliki grad za ono vreme. Pazi sad jedan kontrast, i to ću kažem sad za kraj. Lekciju koju Bog šalje i oni ovdje, i svima nama, a to je da se Bog brine o drugima, dok si Jona, njemu je bilo stalo samo do njega samog. Jona se brinuo samo za sebe. Takvi smo ti i ja, takva nam je priroda. Bog se brine o svima. Znači, a mi gledamo samo sebe. I mi kad gledamo na svet, mi gledamo samo iz našeg ugla. Tako. Bog kad gleda na svet, on gleda sve. E vidiš, zato je Bog pravedni sudija, što gleda na sve. I vidi sve i zna sve u jednom pogledu. A ti i ja, šta znamo? Rođeni smo u ovom delu istorije, imamo ovaj mali život, ne znamo ništa. I gledamo iz svog ugla. I onda sudimo. Sudimo najviše Bogu, tako. Bože, što si ovo dozvolio, zašto ovo, zašto ono. Bog se brine o drugima i ona samo sebi. Biljka je jedna, a ljudi Nineve ih je bilo mnogo. Tako. On kaže, ti se brineš za jednu biljku koja nema ni dušu, koja nema ništa. A ljudi Nineve ima ih 200.000. Na kraju krajeva, je čovjek važniji od biljke? Pa jeste. Jona nije radio za biljku uopšte. Niti je kopao, niti je oro, što bi rekao. Niti oro, niti kopao, tako. Niti je prouzrokovao njen život, ništa. Bog je sve uradio. I Bog je stvorio te ljude. Kad kaže Bog je stvorio te ljude, neću da kažem da je Bog stvorio takve ljude. Bog nije stvorio Sirijance da budu takvi. Zli, bahati, ne znam, brutalni, to sve. Bog nije stvorio svet ovakav kakav jeste.
To su ljudi odlučili da budu takvi. On je Bog stvorio i dao život svima. Biljka je porasla odjednom i kao takva jedna biljka, kakvu je ona vrednost imala? Ništa, ali tako. Izađe biljka, ko pečurka, posle kiše nikne pečurka, kakva je vrednost? Ništa. A Nineva kao grad je bio star, u stihu 1, u glavi 1 i u stihu u glavi 3. Kad Bog kaže, idi u Ninevu, taj veliki grad. Ninev je bio veliki grad, bio je drevni grad, star grad, znači postojao je ne godinama, nego vekovima, i jeste. I biljka se osušila preko noći i tu je bio kraj. Ali ljudi koji umru, njima to nije kraj. Ljudi koji umru, to njima nije kraj. Ovaj život kad se završi, to nije kraj. I to Bog pokušava da uči i on. Ti se brineš za tu jednu biljku koja nema nikakvu vrednost, za koju ništa ti nije koštala. I ona ti je više stala nego meni, ti ljudi kojima sam dao život, kojima održava život. I ona, jer imaš razlog da se ljutiš. Znaš, jer imaš razlog da se ljutiš. I u svemu ovome vidimo kako Bog dokazuje i pokazuje zašto radi sve ovo što radi. Bog sve pokazuje zašto radi što radi, dok i ona uopšte nije imao argumente za svoju reakciju. Dva puta Bog pita, i ona, imaš pravo što se ljutiš. On, znaš. Bez reči. Pazi, kad Bog kaže nešto, on nas ljude ostavi bez teksta. Ostavi bez teksta. Za kraj samo kažemo, Boži sud je nad svim nevernima. Ljudi danas pljuju po Bogu, osuđuju Boga, levo i desno, na sva usta. A ja ću ti reći jednu stvar. Jednog dana, ako se ne pokaješ, i ako bude, ne ako budeš taj, nego kad budeš stajao pred njim, nećeš da izustiš ni jednu jedinu reč. Koliko će ljudi onda biti ubeđeni, koliko su prljavi, nepošteni, nepravedni, i koliko je Bog čist, pravedan, i tako dalje, i tako dalje. Ali onda će da bude kasno. Onda će da bude kasno. I zato, još jednom, prihvati poruku koju ti Bog šalje, poruku spasenja i milosti. Nemoj da čekaš Boži sud. Pavle je rekao ovako, kaže, ja samo jednu stvar ne želim, a to je da bude sakriven u Hristu, da ne stoji pred Boga u svojoj pravednosti. Jer Pavle je znao što to znači. Stajati pred Bogom u svojoj pravednosti, to znači tebe nema. Ne mislim nemate, nego te ima u ognjenom jezeru kroz celu večnost. Kad Bog nešto kaže i kad Bog priča, on ostavlja ljude bez teksta. Jer možete, opet za kraj kažem, treći put, jer možete znate situaciju u pismu gde je Bog pustio ljude da pričaju, da melju, razumeš, melju, filozofije, mudrosti, a kad je Bog počeo da priča, svi su zamenali. Jov, knjiga o Jovu, eto ti. Jov ima problem veliki u životu i dolaze trojica mudraca njegovih, razumeš, filozofa, ko danas ljudi? Samo blebleću, po ne znam koliko dao, 8-9 meseci je to trajalo. Ali onda kad je Bog progovorio, nijedan se nije čuo, ni Jov isto, nijedan se nije čuo. E, takav je Gospod. Bog te voli, hvala Gospodu, Bog nas puno voli, Bog je dao Hrista, spasitelja za nas, da ne moramo njegov sud da se suočimo s njegovim sudom. Veruj u Hrista i ja. Izvinjam se što sam malo išao preko vremena, hvala na vašem strpljenju, pomolit ću se za kraj i ako ima nekih pitanja, komentara, tu smo da odgovorimo šta znamo i koliko znamo. Dragi Gospode, hvala ti što si ti pravedan Bog, ali što si Bog sve milosti, sve ljubavi. Hvala ti da smo prihvatili Hrista. Hriste, u tebe verujemo i samo se u tebe uzdamo. Samo si ti naše spasenje, naš put, samo u tebe, Gospode. Hvala ti što si svu Božju pravdu na sebi iskusio,
sav Božji gnev, sav Božji sud za svaki moj greh si ti strpio na sebi. I hvala ti, Gospode, da si nam podario tako veliko spasenje. I molimo se još jednom, smekšaj srce ljudi, molim te. Kao što si to učinio ljudima Nineve onda, smekšaj danas ljudima Balkana, ne znam, Srbije, Hrvatske, ove zemlje, one zemlje. Jer Bože, tvoj sud je strašan. I u to verujemo i molimo se, Gospode, za ljude. Jer mi smo vrlo lako mogli da budemo jedan od njih. Samo nas je tvoja milost spasila. Molimo se još jednom za naše voljene, rodbinu, prijatelje, rođake, da se pokaju i da se ponize kao ljudi Nineve pred tobom. I da dobiju sigurne milosti Davidove. U tvoje ime se molimo. Amen. Amen. I hvala još jednom. Pre nego što završimo, naravno, ima neki pitanja, komentara. Prvo, je li ovo bilo razumljivo? Dobro. Ste mogli da kaži? Kaži pa ću da ponovim. Okay, okay. U kapitlu 3. Glavi 3. 10. stih. 10. stih. To je isto to što se desilo sa nama. Je slika što se desilo s nama, da. Da. Znači, i Gospod je vidio dela, kako se oni obrate iz loših putove i, odbacio je. I Bog je promenio svoj sud, odnosno odluku. Jeste, to je slika nas, jeste. E vidiš, zato smo ti ja da nas spaši. Ne zato što imamo, ne znam, neka dela, nego smo prvo bili ubeđeni u Božjem sudu, znaš, Božji sud je stvaran, ali isto tako je Božja milost i blagodat stvarana i Božja ljubav. Onda smo prihvatili Boga sve ljubavi kako bi Božji sud prešao preko nas. I takvi primjer u pismu imaš milijon. Znači, cijelo pismo govori o načinu spasenja. Znači, nevina žrtva prima Božji sud, mi koji smo zaštićeni njegovom krvlju, sud prelazi preko nas i to je spasenje. I zato je spasenje uvek Božja žrtva i naša vera. Znači, uvek ta dva. Izvoli. Gospod pita Jonu dva puta da li ima pravo da se ljuti. Bog pita Jonu dva puta da li ima pravo što se ljuti. To se, mislim, tu vidim kako Gospod daje raum, kako se kaže? Prostor. Prostor da razmislimo o tome i da ne odmah ono, znaš, da peče ili da nas ono, nego daje milost, daje raum da se... Tačno. Znači, činjenica da je Bog pitao Jonu dva puta da li imaš razlog što se ljutiš, je Božja milost da daje ljudima prostor da se pokaju. Super, da? Bog uvek daje prostor da se pokaju. Nikad nije, kako bih rekao, u reakciji, u eksplozivan, znaš, oko ljudi, mi. Znaš, reagujemo ono i nikad. Amen. Još neke pitanja, komentar, nešto? Sada ili kasnije, ko je sa interneta, ko nas prati, pišite nam. Ako imate neko pitanje, tu smo da govorimo koliko znamo i umemo. I javite se, ako želite, da saznamo ko ste, šta ste, odakle ste, bit će nam drago da se upoznamo. To je to. Vidimo se. Ja, za sljedeći čas proučavat ćemo proroka Hozeu ili prorok Osija. Moram da pitam ovo za kraj. Kako ide učenje proroka u Bibliji? Hosea, Joel, Amos, Obadija, Jona, Mihej, Nahum, Habakuk, Zafanija, Hagaj, Zaharija, Malahaj. Bilo bi dobro da naučimo redosled tih knjiga koji su u pismu. Proučavali smo Obadiju, Joela, Jona, od sljedeće nije Hozea ili Osija. Tako da počnete malo da čitate i proučavat ćemo tog proroka koji je bio u, kako bih rekao,
istovremenih sa Jonom. Okay. Amen. Okay, Bože blagoslov.